online formatu, ali se nadamo da ćemo sledeći put moći da vas uživo dočekamo. Dragi suorganizatori, izvolite. Hvala lepo, koleginice. Dozvolite mi, draga publiko i dragi govornici, da vas pozdravim u ime Mense Srbije. Ja sam Aleksandra Borović, predsednik Mense Srbije. Htela bih pre svega da se zahvalim Nemačko-srpskoj privrednoj komori na organizaciji Multikongresa Serbian Visions. Mensa Srbije već nekoliko godina učestvuje sa zadovoljstvom na ovoj manifestaciji i smatramo zaista da je to jedna divna prilika da se nevladin sektor međusobno upozna i takođe da se predstave javnosti. Pa evo i mi koristimo tu mogućnost sa zadovoljstvom. Dakle, htela bih da se osvrnem na prethodnu 2020. godinu koja je za sve nas bila izuzetna, nažalost ne izuzetno uspešna, ali izuzetna u odnosu na prethodne. Ono što Mensa Srbije nije uspela da uradi tokom te godine koju je propratila pandemija i su mnoge aktivnosti po kojima smo inače, da kažem, to su recimo konferencije o darovitosti, 4. po redu, koja je bila predviđena 2020. ali će biti odložena za 2021. Gdje? Za trenutak ću prekinuti. Molim vas sve prisutne da isključite mikrofone jer nam se mešate i publika ne čuje dobro ovo što govorimo. Znači svi molim vas isključite vaše mikrofone. Hvala. Dakle, nismo uspeli da realizujemo 4. konferenciju, ali ćemo je održati 2021. Takođe, brojne su radionice i kampovi za decu koji su bili planirani, ali nismo uspeli da ih realizujemo. Smatrali smo da je blagodet mogućnosti da se uživo susrećemo tolika da nećemo zameniti takve događaje online događajima, ali zbog toga mi smo počeli da organizujemo online događaje koje streamujemo, odnosno prenosimo preko Facebook stranice Mense Srbije, tako da smo imali razne panele, tribine, predstavljanja uspeha naših članova i diskusije na razne, da kažem, aktuelne teme, kao i što je ovo danas. Takođe, ono što nismo uspeli da realizujemo, ali odloženo za ovu godinu, je Erasmus Plus projekat Teachers for Gifted, znači kojem Mensa pokušava da donese švedska iskustva rada sa darovitim i da ih preda našem nastavnom kadru. I takođe, htela bih da naglasim da osim onoga što nismo uspeli da uradimo, uradili smo neke stvari na unapređenju naše komunikacije sa javnošću, tako da zahvaljujući našem mladom timu volontera imamo vrlo živahne društvene mreže preko kojih saopštavamo javnosti naše događaje, naše uspehe, naše težnje i ja vas sve pozivam da pratite društvene mreže Mense Srbije, a sada ću takođe završiti sa ovim kratkim uvodnim govorom i zamoliti mog kolegu Predraga Đukića, koji će biti moderator večeras, da vam predstavi govornike i da otvori panel. Hvala. Hvala tebi, Aleksandra. Dobro večer želim svima koji ste sa nama na ovom online panelu. Današnja tema su izazovi koji su pred decom i omladinom u sadašnjem vremenu. Naime, ambijent u kojem deca danas odrastaju se značajno razlikuje od onog u koji su odrastali njihovi roditelji, a razlike su drastično veće u odnosu na sva ranija vremena. Najveću razliku čini sve prisutnost tehnologije. Današnji naraštaji imaju mobilne telefone i računare, a preko njih pristup u najrazličitijim oblicima zabave. Naši panelisti večeras su Dunja Šašić, edukator koji radi sa decom predškolskog i školskog uzrasta, Milan Petrović, ekspert iz oblasti digitalnih obrazovnih alata, medijske i informacijske pismenosti, Dragan Kljujić, psiholog sa dugim iskustvom u psihoterapijskom i savetodavnom radu i Matijas Nemet Đukić, učenik Karlovačke gimnazije. Dunja, vodila si velik broj radionica sa decom različitog uzrasta, majka si 2 tinejdžera. U čemu se po tvom iskustvu današnje generacije razlikuju u odnosu na prethodne? Pre svega, dobroveče svima.
I evo odmah da počnem nekako sa tom reči razlika. Kada kažemo nekako razlike, to nam obično u podsvesti zvuči kao nešto što nas razdvaja. Ali mi razliku u stvari možemo i da posmatramo tako kao nešto drugo i drugačije što može da doprinese nekom unapređenju, jer različita mišljenja i drugačija razmišljanja su u stvari doprinela razvoju inovacija i svega ovoga što imamo danas. Tako da ako ostanemo otvoreni u tom smislu, onda možemo ići u pravcu razumevanja i podsticanja u stvari razvoja dece kroz nove tehnologije, zašto da ne. Mislim da podsjetim samo, radim sa decom malenom od 3 do 6 godina, sa predškolcima i niže školskim uzrastom, tako da ću svoje razmišljanja bazirati na svojim iskustvima rada sa njima. Inače, mama sam i 2 tinejdžera i tu se isto suočavam sa nekim malo drugačijim izazovima koje moram rešavati, ali eto, volim i te stvari da nazovem izazovima, a ne problemima koje se često pominju, jer dosta ima toga u zvučenju reči. Naprimjer, ako kažemo da je nešto problem, onda odmah nas to nekako pritiska i mislimo da je to nešto teško sa čim se suočavamo, a ako to shvatimo kao izazov, onda je to nešto zanimljivo što možemo rešavati. Kada bih pričala, na primjer, o razlikama između današnje dece i dece koje smo bili naša neka starija generacija, prvo mi u stvari pada na pamet neka sličnost, jer sva deca i dalje dolaze na svet ista i jednaka, ali ovo naše okruženje, u stvari svet na koji dolaze, je drugačiji. Drugačije su sad socijalni odnosi, drugačije se mi postavljamo prema deci. U stvari mi smo nekako drugačiji i oni sad odrastaju u stvari sličniji nama sadašnjima, tako da oni se ne razlikuju od nas koji smo sada, samo su drugačiji od nas kao kad smo mi bili deca, ali prosto to su neke normalne stvari. Mi ne možemo ni očekivati realno da deca budu ista kao kad smo mi bili mali, je li tako? I prosto ako mi kao odrasle i odgovorne osobe za tu decu prihvatimo te razlike, onda možemo da idemo ka istom cilju, ka napredovanju dece koje će biti i naše napredovanje u svakom smislu. Znači, tako ja, pošto sam fokusirana na taj rani razvoj dece, uvek sam za to da se deca prate. Eto, na primjer, često se pominje velika razlika u pažnji dece nekada, naročito ona koja idu u vrtić ili na neke vanškolske aktivnosti ili koja su u školi, da imaju smanjenu pažnju. Ja mislim da to, opet se vraćam na nas kao odgovorne osobe, da moramo nekako se prilagoditi tome, ali znači prva stvar je prihvatanje, a onda da se mi prilagodimo tome i da im nekako usmeravamo percepciju. Sada, na primjer, ako kažemo dete neće da čita knjigu, nema strpljenja da se sedi i da se čita knjiga, ali ako mi pristupimo tome na drugačiji način, ako napravimo mesto za čitanje, ako dete stavimo u krilo, ako pročitamo samo jednu stranicu, ali mi opet moramo da damo taj neki input, znači da menjamo, na primjer, glasove iz slikovnice, da li su to neke životinje ili različiti ljudi. Ili ako kažemo nemaju deca strpljenja da sede i da crtaju, pa ne moraju da sede i da crtaju. Hajde da im promenimo
promenimo tu percepciju, da im stavimo, na primjer, ogroman papir, drugačiji od drugih, da ga stavimo na zid ili da ga zalepimo ispod stola, da prosto napravimo taj ulaz u taj svet da bismo postigli njihovu pažnju i da bismo dobili neko njihovo interesovanje, a samim tim i njihovo usmeravanje i njihovo, kako kažem, napredovanje u svakom slučaju. Jer sad, na primjer, ako hoćemo da dete usvoji neku naviku, ako to radimo kroz pesmicu, sad, na primjer, za nošu ili nešto, onda ako radimo to kroz pesmicu, svaki put kada se dobra stvar uradi, pa još to prati neko tapšanje, mislim da tad možemo da imamo njihovu pažnju i da se usmerimo ka njihovom razvoju. Ili stariju decu, ako sad, na primjer, neće nešto da jedu, ajde da vas uključimo u stvari u proces stvaranja te hrane i uvek sam za to da decu treba uključivati i u kućne obaveze i u svoj svet, objašnjavati, na primjer, zašto je sad mama za ekranom, šta mama sad radi i čemu služe te tehnologije, čemu sve mogu da posluže. Tako da se, eto, za kraj vraćam na to da smo u stvari mi odgovorni i za neki uzrok možda njihovih razlika, ali da smo mi odgovorni za kontrolisanje posledica. Znači, ako sve te razlike, odnosno drugačije stvari, shvatimo kao neki izazov, onda možemo doći zajedno do različitih rešenja i tako da prosto budemo svi zajedno zadovoljni napretkom. Eto, toliko za početak. Hvala, Dunja. Milane, u svojoj praksi sarađivao si sa mnoštvom mladih, za njih si pravio edukativne igre i film, otac si 2 dece. Šta bi ti izdvojio kao osobenosti novih naraštaja? Meni je, ja moram da se nadovežem na Dunju, ja sam toliko uživao kad slušaš ljude koji su sa mlađom decom, oni imaju tu jednu notu da te potpuno vrate energetski u to detinjstvo i hvala ti, Dunja, na ovome. Pa da, mislim, prosto je fascinantno koliko ljudi mora da se uključi. To je ona, ja mislim, već internacionalna izjava ili izreka "It takes a village to raise a child". Potrebno je celo selo da bi se podiglo jedno dete. I to mislim da ćemo govoriti dosta o tom društvenom kontekstu. I evo sad, ako bih ja želeo da kažem šta je drugačije, ja bih prvo pogledao u taj društveni kontekst. U razlika između mojih roditelja koji su 52. 54. godište, moja koja je 86. evo recimo Matijasova i mnogih učenika koje ja imam je da mi živimo u potpuno različitim državama. Mislim, ne kao država se zove isto i mi pričamo istim jezikom, to je istina, ali koliko su nam vrednosti iste, koliko nam je kultura ista, koliko su nam bitne iste stvari. Znate, mnogo pre nego što dete uđe u predškolsku i definitivno jako mnogo pre nego što dođe u srednju školu kod nas ili u neki od naših programa u organizaciji Nauči me, ono je imalo već je bilo izloženo tome da li se u kući koristi telefon, da li svako ima svoj računar, da li delimo jedan računar, da li, ne znam, ako gledamo film, jel razgovaramo ili samo ćutimo i čekamo da prođe. To su sve neki inputi koji su različiti u, da kažem, ranom razvoju deteta. Ako treba da se fokusiram na ono što je specifičnost mlađih generacija u vreme kada oni dođu kod mene u srednju školu, to je sada već jedan period u kome se vrednosti preispituju. Zašto ja u društvu imam ovakvu poziciju? Zašto nemam ovakvu? Šta je ono čime će me društvo nagraditi ako se budem ponašao ovako ili onako? Zašto će me kazniti? Koje su vrednosti tog društva i zajedništva? I kako da kažem, ti razgovori znaju da budu poprilično teški, poprilično otrežnjujući, ali s druge strane mislim da su jako važni, jer otprilike kada se izađe iz srednje škole, vi ste već, ja to i učenicima kažem, vi ste već odrastao čovek sa glasačkim pravom. Tako da
zaista taj svet postaje njihov svet polako i mi se povlačimo pred mlađim generacijama i to je jedan ispravan i prirodan proces i mislim da zato dugujemo mladima svaku moguću priliku da se unapređuju i da budu bolji nego što smo to mi bili. A sad, kako sve to možemo da radimo bolje i više i da im stvorimo više prilika, nadam se da ćemo o tome imati prilike da pričamo. Hvala ti, Milane. Dragane, otac si dva uspešna mlada čoveka, u svojoj praksi si radio sa decom, sa mladima, pa i sa onima koji to više nisu. Kako ti kao stručnjak sagledavaš razlike nove generacije u odnosu na prethodne? Hvala Peđa i dobroveče svima. Pa ja ću samo da nastavim gde su Dunja i Milan stali, verovatno da govorim o dve ključne stvari koje su njih dvoje pomenuli. Jedna je sistem vrednosti koji je Milan pomenuo, a druga je nove tehnologije o kojima je Dunja pričala. Tehnologije same po sebi nisu dobre ili loše. Način kako ih koristimo određuje da li su dobre ili loše za svakog pojedinačno. Jedan naučnik je jako lepo rekao o tom neminovnom razvoju nauke i tehnologije da je duh izašao iz boce i da je boca razbijena. Ne možemo zaustaviti razvoj nauke i tehnologije, ostaje samo da na vreme razumemo prednosti i nedostatke i mane novih tehnologija i da radimo na tome da ih koristimo na najbolji mogući način. I u vaspitanju dece takođe svi smo svedoci da deca sve više i više koriste nove tehnologije, gotovo se rađaju sa kompjuterima u rukama, tabletima i mobilnim telefonima i vrlo brzo uče kako da ih koriste, što naravno ima svoje dobre i svoje loše strane. Pošto svi manje više znamo dobre stvari, strane i mogućnosti koje nam pružaju nove tehnologije, da brzo i efikasno dođemo do informacija, da se zabavimo i tako dalje. Ja ću više govoriti o onim negativnim aspektima i jedan od najvažnijih po mom mišljenju je nedostatak pravog i istinskog druženja i razvijanja socijalnih odnosa direktno, ono što smo mi imali u detinjstvu kad smo provodili mnogo vremena napolju igrajući klikere, baveći se sportom i tako dalje. Deca sad dobrim delom svu komunikaciju sa drugima obavljaju preko interneta i to je jedan od, po mom mišljenju, ozbiljnih problema kojim se treba baviti. Zapravo, jedna od najznačajnijih i najdužih studija ikada rađenih radio je Harvard univerzitet. Preko 75 godina oni su radili studiju u kojem su hteli da razumeju šta je to što najviše utiče na fizičko i mentalno zdravlje ljudi. Krenuli su sa njihovim studentima i sa njihovim porodicama i proširili tu studiju. Zaista impozantna studija koja je pokazala nešto veoma interesantno, da i za fizičko i za mentalno zdravlje nije najvažniji zdrav život, vežbanje i tako dalje, što ne znači da nisu značajni, tekako jesu, ali su našli da je apsolutno najvažniji kvalitet socijalnih odnosa, porodičnih i prijateljskih. I to je ono, po mom mišljenju, što je ključno, znači za razvoj deteta, da provode vremena više zajedno u školi i van škole. Sreća je da imamo školu i nažalost zbog COVID-a sad mnoga deca su opet kući i koriste samo internet za komunikaciju, ali COVID kriza će proći, deca će ponovo biti nazad u školama i nadam se ponovo na sportskim terenima, igrajući se napolju u prirodi. To je nešto što je, po mom mišljenju, ključ za i fizičko i mentalno zdravlje dece. Sistem vrednosti je takođe nešto, to je duga priča,
I smatram da je Milana apsolutno u pravu, došlo je do izmena sistema vrednosti i u novom sistemu vrednosti zabava je na prvom mestu, uspeh se očekuje preko noći i tako dalje, a ne da se gradi vremenom i zaista stiče, nego se očekuje da se preko noći naprave velike stvari, veliki novac i tako dalje. I to je sistem vrednosti koja i deca uče, nažalost, od odraslih u sredstvima informisanja, gde se često mogu videti jako loši primeri za decu i nešto što po mom mišljenju ne bi trebalo da vide. Ja mislim da je dovoljno za početak, da damo i drugima priliku. Hvala lepo, Dragane. Matijas, imao si priliku da se družiš i sređuješ sa vršnjacima, ali isto tako i sa odraslima. Šta vas, tvoju generaciju, po tvom mišljenju izdvaja u odnosu na starije? Pa, pre svega ja mislim da našu generaciju izdvaja to što smo mi onako, ja bih rekao, poprilično razmažena generacija. Većina nas je bar naviklo da sve dobije na gotovo, navikli smo na neku brzinu, da sve oko nas što bude, da bude brzo, da bude zabavno igra, pošto igramo puno igrica. Nerviramo se ako ne dobijemo ono što želimo brzo. Čisto brzo gubimo pažnju, primetio sam nekada kada gledam neki film, posle jedno pola sata, ako se nešto ne desi interesantno, ja počinjem već da gubim pažnju, počinjem da želim da radim nešto drugo. Primetio sam da većina mojih vršnjaka, mojih drugara iz odeljenja, nemaju skoro uopšte radne navike, uopšte ne rade domaći i ne spremaju se za kontrolne zadatke, za odgovaranja. Samo njihovo jedino rešenje je da prepisuju, iako ih to nigde neće dovesti u životu. Nekada je, pre 50 godina, je bilo sasvim običajno da deca idu na njivu da pomažu svojim roditeljima, a danas bi nas bilo veoma teško pomeriti iz kreveta. Tako da to desila se jedna velika promena i mislim da što se tiče toga ide na gore. Ali mi smo dosta kreativna generacija, pošto imamo pristup internetu, imamo mnogi izvore preko kojih možemo da se edukujemo. Kako bi to rekao, okruženi smo informacijama, okruženi smo stranim jezicima, većina nas zna poprilično dobro engleski, što ranije generacije nisu mogle dobro da znaju, pošto jednostavno nisu imali toliko izvora. Snalažljivi smo dosta, možemo da lako nađemo ono šta želimo da nađemo, lako se snalazimo sa tehnologijom, pošto, kao što je malo pre rečeno, mi odrastamo uz kompjutere, uz tablete, uz telefone i mislim da nekako lakše prihvatamo te neke nove promene, recimo nove izume ili tako, nego prethodne generacije. Tako da mislim da tu ima dosta loših stvari kod naše generacije, ali mislim da ima i dosta dobrih stvari. Hvala ti. Današnji roditelji se mnogo više bave decom nego što je to bio slučaj kad smo recimo mi odrastali. Dok su mala, roditelji decu vode u školu i vraćaju ih na časove stranih jezika, na takmičenja, rade sportove, u rođendaonice i tako dalje, uče sa njima, rade sa njima domaće zadatke. Rekli bi da su danas deca srećnija nego ranije i da su u centru pažnje. Dunja, šta su po tvom zapažanju trenutno, šta je to što nedostaje u zdravom razvoju dece? Šta im je uskraćeno eventualno i da li je, da je po tvom mišljenju to zaista važno za njihov razvoj? Pa evo ovako, prvo bih voljela da nekako definišemo to bavljenje decom, jer ja sam uvek za bavljenje decom i po meni je to dobra stvar, ali ako je bavljenje decom unapređivanje njihovih znanja, njihovih veština i pre svega njihovih iskustava. Jer ako predškolcu obuvamo cipele i vezujemo pertle, to nije bavljenje decom, to je bavljenje umesto dece.
Znači, a rad umesto dece nije nikad dobar. Jer deca moraju da prođu iskustveno neke stvari koje ih čekaju i da se susretu sa onim već pomenutim izazovima, da bi mogli dalje da rešavaju druge veće izazove koji su sada recimo pred nama u odraslom dobu. Jer kroz iskustvo rada sa dečicom mogu stvarno odgovorno da kažem da oni mogu mnogo više nego što roditelji misle. Oni zaista, neki put se roditelji začude kada deca dođu sa radionice kao što su sve uradili, kao pa to su sami uradili, da, to su sami uradili. Samo je po meni nekako bitno da im se podiže ta lestvica, ne naravno previsoko da se ne bi, kako da kažem, povukli, nego im pomagati malo po malo da stignu do više lestvice, pogurati ih da malo to preskoče i da krenu na novu visinu. Jer kada mi kažemo deci fali strpljenja, ja bih rekla da i roditeljima fali strpljenja, da ovo što deca su u brzini, da i roditelji nekad traže instant rešenje, ali instant rešenje za vaspitanje i za razvoj deteta ne postoji. Tako da nekad moram da kažem da se dešava da roditelji urade baš u toj brzini nešto zato što im je to lakše trenutno, da oni urade. Ali time možda olakšaju trenutnu situaciju, ali za budući period, za odrastanje tog deteta je jako bitno da roditelj sačeka i da pusti da dete uradi samo. Naprimer, eto, pomenula sam da se uključe u kućne obaveze. Možda ne mogu sve, ali mogu da, ne znam, donesu veš, da mogu da prinesu neku šerpicu, da mogu da ne znam, uvaljaju meso kad se pohuje ili da peru salaticu ili nešto. Prosto dešavalo mi se da deca dođu sa pune 4 godine na moje radionice da nikada makaze u rukama nisu držali. A deca mogu već sa 2 godine da seckaju, naravno pod nadzorom, ali onda im pokažete kako se to radi, kako se to drži, pokušati sa manjim parčićima. Treba i decu upućivati, ponuditi im različite stvari, naprimjer na različite sportove u smislu da li je detetu prija lopta, da li mu prija šetnja, da li mu prija da posmatra prirodu. I tako sve dete u stvari onda uči o svetu oko sebe i ispituje sebe ono u čemu bi moglo da napreduje. Mislim da ne treba decu obasipati svim i svačim, nego prosto ako je neko dete valjano i talentovano za nešto, mislim da ga treba upućivati u tom smislu. Zašto ne bi, na primjer, roditelji nešto popravljaju po kući? Detetu uvek objasniti ovo služi ovome, ovo služi ovome, da dete pokuša samo nešto da uradi. Vozimo se svi često kolima svakodnevno do vrtića ili do škole, ili još lepše kada se ide na duža putovanja. To je odlična prilika, na primjer, da ukažemo deci kroz šta prolazimo, koja su ovo drveća, da li je ovo kanjon, šta znači to, kako to izgleda. Prosto pokazivati im svet oko sebe i ne ćutati, jer ako mi budemo samo u svom svetu, onda i deca se zatvaraju u neki
svoj svet, a deca su srećna kad ih mi gledamo i kad oni nešto sami urade. Mislim, iz više razloga. Prvo, ponosni su na sebe što su uradili nešto što nikad nisu uradili, znači stekli su novo iskustvo, tu veće sreće nema. Ali naravno, deca, ono što Milan pomenuo, da deca i kasnije gledaju da li će, kako će ih društvo nagraditi ili kazniti u nekim situacijama, isto tako a malena deca gledaju na svoje roditelje kako će oni reagovati. I sreća kada urade sami je još veća kada vide da su i roditelji ponosni na njih što su oni to sami uradili. Hvala, Dunja. Milane, rekao si da kod tebe dolaze deca u srednju školu. Šta je to što po tvom mišljenju nedostaje u njihovom odrastanju? Šta im je to uskraćeno? Šta su propustili da nauče pre nego što došli u srednju školu? To je poprilično individualna stvar. Ja ću probam prvo da, kad si mi dao pitanje, da ga malo premesim, ako mi dozvoliš, da probamo da budemo afirmativni, da kažemo, pošto su nastavnici od vaspitača do profesora, svi smo mi na neki način profesionalizovani roditelji. Vi nama date decu na neko vreme, nadajući se da ćemo mi da im pomognemo, da budu bolji kad odu od nas, jel? I za to učimo škole. Šta da uradimo da im ne nedostaje? Pa za početak, to kad pomenuli ste malo pre pažnju, nije svaka pažnja ista i batine su pažnje. Fokusirao si pažnju na nekoga i fino si ga umlatio. I sad to što je dete posle toga naplašeno i umlaćeno, to dobilo je pažnju. Ako ga navikneš da je to pažnja kako treba da dobije, to je već korak u jako pogrešnom smeru. Mislim, svaki roditelj, nadam se, može da prepozna i treba da provede neko vreme da prepozna, kako da kažem, te neke karakteristike tog deteta. Znači, svako živo biće, mislim, ne samo ljudi, nego sva živa bića, imaju neki svoj karakter, da im nešto prija, da im nešto ne prija. Ja stalno pričam da su mene moji roditelji vodili, imali smo jedan period baš tog predškolskog uzrasta koji je bio pun nekih aktivnosti. Ja sam svakog dana imao po 1 do 2 aktivnosti. Ali šta je štos bio? 2-3 meseca čisto da ja istrajem u tome, a da onda vidimo da recimo za ples nisam tamo da me mučiš. Dakle, ja sam siguran da su oni mene 2 meseca vodili da bi se smejali. Zato što prosto je smešno, nemaš to u sebi, ne umeš i, bože moj, sad šta da radiš, ali recimo, ja sam sa 3 godine otišao prvi put na čas engleskog, nisam prestao do fakulteta. I sad kad bi mi neko ponudio, ja bih išao opet na neke časove stranog jezika. Prosto vidiš da kao tu ima nešto. I onda nemoj terati dete da ide da uči, bez obzira na tvoje neke želje. Sad bi ti da ti ćerka bude balerina, da ti sin bude fudbaler, ne znam. Prosto on je čovjek za sebe ili ona. Onda kad dođemo do tog predškolskog, onda tu treba uspostavljati malo i saradnju sa ovim profesionalnim roditeljima, ko što je Dunja, ko što sam ja. I sarađivati zajedno. Ja recimo volim da kažem da tim ljudima stvarno treba pokloniti za početak neko poverenje. Znaš, ako moja ćerka s 3 godine napravi neki kuršus u vrtiću, vaspitačici će sigurno biti neprijatno da je na neki način sankcioniše, da je natera da se izvini ili što god. Ona mora da bude uverena od strane mene kao roditelja. Ja moram da je osnažim i da joj kažem da, ja sam je tebi dao od jutros u 8 do 3 i to vreme ti moraš da funkcionišeš kao neka mama za nju i moraš da joj kažeš šta je ispravno, šta nije i da je nateraš, da je osnažiš da prođe kroz to iskustvo, da ispravi svoju grešku. I baš sam imao sa vaspitačicom svoje ćerke razgovor o tome, gde sam joj ja rekao, znaš, ako ti to ne budeš rešila sada, ja ću to jako teško rešiti. Ja ću to jako teško rešiti, izvinjavam se, u gimnaziji ili na fakultetu. Mislim, zamislite to. To je potpuno nemoguće. Znači, svaka stvar ima različitih razvojnih faza, to će nam Dragan sigurno bolje reći, nosi neke izazove. Sigurno je teško raditi sa adolescentima, ali ja mislim da je mnogo teže raditi sa malom decom, jer tu moraš zaista da pokažeš suštinsko
suštinsku ljubav i suštinski kvalitet pažnje, što nije tako laka stvar. Ja tako nekako o tome razmišljam. Mislim da je obrazovanje i stvaranje jedne ličnosti kontinualni proces za koji treba 10-15 godina. I svakako nije jednostavan i od mnogo učesnika u tom sistemu neophodno je stalno poverenje, ali jedna stvar koja ja mislim da nam svima nedostaje, osim tog poverenja u ovom dobu informacija, u kome ne znaš više šta da veruješ, da veruješ internetu, kom sajtu da veruješ, hoš verovati stručnjaku, ima drugi stručnjak koji kaže drugačije, a treći kaže sasvim treći ili četvrto, a tvoja majka je to drugačije radila, a ti si čitao u nekoj knjizi da treba drugačije. Mislim, mi imamo krizu poverenja u sve. I to nije ništa, kako da kažem, izmišljena topla voda. Mislim da nam treba malo više poverenja, mislim da nam treba više dobre namere, dobre volje i da nam više treba neke, mislim, znam da će se ovde zvuči kao najstrašnija floskula, ali deci treba i poverenje i ljubav. Na svim nivoima svega toga, jer oni imaju pravo da pogreše. Imaju pravo da pogreše. Imaju obavezu da im se da prilika, imaju pravo da im se da prilika da isprave tu grešku. Takve uslove treba da stvorimo. I to nije nikakvo moderno obrazovanje. Ovo su vrlo bazične stvari. Hvala ti. Dragane, pominjao si, da kažem, usmerenost dece na ekrane. Roditelji s jedne strane to ne odobravaju, bune se protiv toga, s druge strane to im je na neki način pečica da se oslobode dece kad im treba vreme za njih same. Koliko je fokusiranost na ekrane dobra za razvoj dece, a kolika je štetna za njihov zdrav razvoj? To je kompleksno pitanje na koje mogu da odgovore samo timovi različitih profila, lekari, psiholozi, socijalni radnici i tako dalje. Obuhvata sve aspekte životne. Psihološki fokusiranost na ekrane, ako je isključivo vezano za zabavu, a ne za ono što je pominjao Matijas ranije, da bi se dobile informacije, da bi se nešto naučilo, da bi se radilo kreativno ili pronašli sopstveni talenti, kao što je Milan pomenuo, samo po sebi nije dovoljno. Znači, to mnogo zavisi od samog deteta, ali takođe i od roditelja i od načina kako oni usmeravaju dete u kom pravcu. Ti si rekao da roditelji se puno bave decom. Pitanje je koliko je to bavljenje zaista suštinsko ili površno. Ako se detetu da tablet samo da bi se roditelj mogao opustiti i ne baviti detetom, onda to svakako nije zapravo bavljenje detetom. Ono što u tom bavljenju sa decom, po mom mišljenju, je ključno, to je ta emotivna komponenta koja je nešto što se pamti i što najviše utiče na formiranje ličnosti. Psiholozi kažu da se ličnost formira, fundamenti ličnosti da se formiraju u prvih 6 godina života, tada je to najvažnije. Naravno i dalje u školi profesori, nastavnici imaju šansu da nastave u tom procesu podržavanja razvoja i emotivnog i intelektualnog razvoja dece. I ja radim pomažem jednoj humanitarnoj organizaciji ovde koja priprema nove humanitarce za humanitarne misije po celom svetu. To su studenti medicine, psihologije, sociologije koji posle postaju humanitarni radnici. I mi radimo na tom emotivnom aspektu humanitarnog rada koji oni ne mogu dobiti u školi, u razredu, na časovima. Oni znaju teoretski sve, ali kad ih odvedemo u šumu na 5 ili 7 dana, gde provedu vreme u šatoru, gde prođu kroz simulacije ozbiljnih situacija kao što je napad terorista na putu ili zemljotres i totalni haos u bolnici i tako dalje, ili majka sa lutkom u naručju koja glumi da je to umrlo dete,
onda tek dobiju tu emotivnu komponentu i ono što zapamte posle tog iskustva možda nije informacija koju smo im dali, ali definitivno jako dobro zapamte to emotivno iskustvo koje su imali. I pored toga što znaju da su to simulacije, veoma često vidimo žestoke emotivne reakcije, neki zaključe da to nije za njih, što je dobro, bolje da zaključe tamo nego negde kad su poslati na terenu posle neke kataklizme. Deca zaista imaju mogućnosti da budu kreativne i da sama pronađu šta je ono što ih interesuje i šta je ono što ih usmerava u životu, posebno ako im mi dajemo priliku da istražuju sve te mogućnosti. Jedna fantastična knjiga o vaspitanju dece, ja mislim Biblija za roditelje, Slobodna deca Summerhilla, govori o psihoterapeutu koji je u konzervativnoj Engleskoj početkom 19. veka osnovao školu Summerhill, Slobodna deca Summerhilla se zove knjiga, u kojoj su deca vaspitana u uslovima potpune slobode, deca koja su uglavnom bila neadaptirana i nisu mogla da funkcionišu u normalnim školama, dolazila su tu. Tamo su mogli da biraju hoće li ići na časove ili ne, hoće li, kad će ići na spavanje, zajednički su donosili takve odluke. I pokazalo se da u početku sva ta deca ne idu na časove i uživaju u novostečenoj slobodi, da bi posle nekog vremena, mesec, dva ili više, počeli da pokazuju interesovanja za određene predmete i da počinju da rade ono što ih interesuje, što ih vole i usmeravali su se od samog početka na ono što je njihov interes i mnogi od njih su postali veoma uspešni u tome što su izabrali. S druge strane, postoji divan primer vezan za kompjutere. Negde u Indiji su u jednom razredu samo instalirali kompjutere bez ikakvih uputstava, bez jedne jedine informacije date deci kako da ih koriste. Deca su sama naučila, deca su sama zajednički, timski provalila kako rade kompjuteri i naučila da ih koriste. Tako da deca imaju velike potencijale, na odraslima je da pronađu prilike da deca testiraju te svoje potencijale, interesovanja i da im daju priliku da se usmeravaju u tom pravcu. Znam, roditelji uvek žele najbolje svojoj deci i ponekad te njihove želje se ne uklapaju sa onim što deca žele, ali je suštinski jako, jako važno ispoštovati ono što deca vole i dozvoliti njima da biraju puteve u njihovom životu. Hvala ti, Dragane. Jedna samo informacija za prisutne. Dragan je pričao o svom radu, on inače živi i radi u Kanadi i imamo priliku da ga imamo na ovoj panel diskusiji zato što smo online, da smo uživo, to je bilo nažalost mnogo teže izvodljivo. Sada Milan Petrović je digao ruku, pa Milane, ako se javljaš za reč, ja ću dati na kratko pre nego što dam Matijasu. Da, hteo sam samo da se nadovežem i da prosto malo produbimo ovo. Mislim da je Dragan jako dobre primere dao. Dakle, da ne ispadne sada da ako imamo mlađih slušalaca i gledalaca da sad kao eto sad Slobodna deca Summerhilla obeležila prošli vek, ali ja hoću da kažem da dodam prosto nekoliko podataka koji aktualizuju ovo što Dragan kaže. Noam Chomsky, inače čuveni lingvista i da kažem i politički analitičar, smatra se jednim od najvećih živih intelektualaca. On je išao u specijalnu školu u kojoj se uči kako se uči, a ne šta se uči. I sad možete zamisliti kakav je to pritisak na roditelja koji kaže, neš učiti nikakve podatke. Nula, znači ni tablicu množenja, ako ne treba. Ali ćemo te učiti da spoznaš sebe, da spoznaš svoje mentalne kapacitete, posle ćeš da vidiš šta ćeš. Mislim,
taj čovjek treba posle se uključi na fakultet, treba posle da upiše nešto. On je završio sa, ja mislim, 2 doktorata, emeritus je profesor na nekim univerzitetima, prosto onako neverovatna jedna ličnost, izguglajte Noam Chomsky ako niste do sad imali prilike. On je uspeo da za godinu dana sažvaće i apsorbuje znanje cele srednje škole i upiše fakultet koji je želeo. Sa tim sposobnostima i sa tim znanjima i iskustvima. Projekat koji je pomenut za Indiju, zapravo, ja samo hoću da izdetaljišem zato što sam ga video u Indiji na lokaciji. Zapravo se ne radi ni o bilo kakvoj seoskoj ili urbanoj sredini, govori se o džungli. Dakle, helikopteri su bacili kompjutere, kao što bi bacali letke. Tableti su u pitanju. Klinci su provalili, naučili kako se koristi tehnologija i ne samo to, nego su uspeli da godinama kasnije iskoriste internet vezu, tako da je skočio BDP tog kraja, da tako kažem, zato što su mogli da proveravaju cenu pirinča i tih nekih stvari koje oni proizvode na globalnom tržištu. I nije ih bilo više tako lako prevariti u dogovorima koliko nešto košta i tako dalje. Imamo fantastičnih primera i drugih, ali hoću da kažem da sve ovo što je Dragan rekao ukazuje na to da mi, osim što učimo decu nečemu, moramo da ih učimo o tome kako se uči, moramo ih učiti kako da spoznaju sebe i unaprede sebe. A to je nešto što im dugujemo i kroz obrazovni sistem, ali još više kao roditelji. Eto, samo ja se izvinjavam jer hteo bih da stvarno i Matijas što više učestvuje. Ja stvarno volim da čujem njegovo mišljenje. Hvala ti, Milane. Ja ću vratiti malo na temu ekrana jer je to vrlo, vrlo interesantno za roditelje posebno, a isto tako i za decu. I sad bih volio da prođemo kroz jednu konkretnu situaciju. Dakle, mi, kad smo se igrali napolju sa vršnjacima, kad smo bili mali, dešavalo se da se posvađamo sa drugarima, uđemo u kuću, burimo se i onda shvatimo zapravo da smo sami u 4 zida i da je zabava tamo napolju, onda moramo da izađemo, da izgledimo stvari sa svojim drugarima i to nas je naravno vodilo i do pravljenja kompromisa i do, da kažem, morali smo da pojedemo svoju sujetu, svoj ego i tako dalje. Ali smo naučili kako da funkcionišemo u grupi. Sad mene interesuje, Matijase, kako vi to rešavate? Vi znate kad uđete u kući, imate računar pred sobom, imate telefon i tako dalje, drugari više nisu neophodni ili možda jesu? Pa ovo je jedno dosta interesantno pitanje. Ja mislim da se definitivno dosta toga promenilo. Sada, kao što je rečeno, nekada su morali da se pomirimo da bi mogli sa nekim da se družimo, da bi mogli da nastavimo to neko druženje, ali danas imamo više izbora. Nekako kada se posvađamo s nekim, uđemo unutra, nama je tu kompjuter ili telefon, možemo da odemo da gledamo, možemo da igramo igrice sa drugim ljudima online, sa našim prijateljima online. To po meni je s jedne strane zaista loše, zato što taj neki drugarski odnos se dosta izgubio. Danas ima sve manje empatije prema drugarima, nema više ono da se deca raduju, mislim, većinom se deca nije ono da ustanu svi srećni da idu da se druže sa drugarima, nego uglavnom čim ustanu, jedu i odmah sednu da igraju igrice ili da gledaju nešto. Nije ono da se deca, kako bi to rekao, da se lako pomire s nekima, pošto znaju da imaju nekih drugih opcija. Nemaju uglavnom saosećanja s drugima, pošto navikli su da koriste mašinu, da sarađuju sa mašinom koja će da sluša njihove komande. Nisu navikli da sarađuju sa ljudskim bićima koja će možda da ima neko drugo mišljenje, koja će da ima svoje osjećanja, koja će malo drugačije da radi, koja možda pogreši. I onda tu nastaju neki problemi, pošto sposobni smo, onda smo u stanju da se jako naljutimo na nekoga, da ne razumemo uopšte njihova osjećanja. To sam pogotovo primetio kod nekih mojih prijatelja, recimo, uopšte ne žele da pomognu drugarima u nevolji, ne žele da mu pomognu što se tiče domaćeg. Neki moji drugari, recimo ja odem napolje da ih zovem da izađu malo da se šetam, oni bi radije da ostanu unutra i da igraju igrice
nego da izađu napolje. Samo nema ni neke te kulture, kako bih rekao, da napravimo neki kompromis, što je ste pomenuli. Nema ono, ajde, malo ću da budem unutri, malo ću da idem sa drugarima. Tu uopšte nema nikakve kulture, nego kaže, trenutno igram i samo okrene leđa i uopšte ne želi da priča sa ostalima, ili uopšte nema te neke više kulture govora, kako bismo to rekli. Dosta sam primetio sa nekim mojim drugarima, kada pokušavam nešto da im objasnim, oni lako izgube pažnju, počnu da gledaju svoj telefon ili počnu da odlutaju im misli, gledaju negde drugde, izgube se tako. Uopšte nema to nekog osjećaja neprijatnosti, ono kao sada malo mi je neprijatno, malo mi je žao da sada tako se on loše osjeća pošto ga ne slušam, ajde saslušat ću, iako me ovo ne interesuje, saslušat ću što ima da kaže. Tako da to je tehnologija dosta poremetila te ljudske odnose, pogotovo kod nas, pošto mi smo ti koji smo odrasli uz tehnologiju, a ko zna šta će da uradi kasnije. Međutim, ima tu i dobrih stvari, pošto naučili smo i da budemo nekako tolerantni, pošto ima jedan jako čudan fenomen, a to je da uglavnom, ovo je iz mog iskustva naravno, da uglavnom se bolje slažemo i više trpimo prijatelje koje smo upoznali preko mreže, preko interneta, nego one koje imamo u pravom životu. Znači i dalje tu ima nekog osjećaja, saosećanja, i dalje ljudi pričaju jedni s drugima normalno, i dalje tu ima neke empatije, ali definitivno je to malo drugačije. Onda naučili smo svašta što će nam biti korisno za budućnost, naučili smo kako se koriste računari, naučili smo da budemo, da prihvatamo, kako bi to rekao, te nove stvari, nove promene. Jedino kada bi mogli još tu nekako da izbalansiramo taj odnose između nas i mašine i nas i drugih ljudi, to bi bilo onako idealno. Hvala ti. Mi se bližimo ovom, da kažem, oficijalnom delu panela i ja ću zamoliti Dunju samo da kaže koliko je otkrivanje talenata moguće u tako malom uzrastu i koja je uloga njihovih roditelja, koja je uloga edukatora, da kažem, vaspitača i vaspitačica u tome? Evo, predrži samo ako mi dozvolite, ja bih samo malo da se nadovežem na ovo Matijasovo razmišljanje i iskustvo, pošto mi je to jako zanimljivo i jako blisko i mislim da dosta roditelja koji imaju tinejdžere zanima šta se sve dešava kada sa decom i ekranima, kako je to tajna veza, jeli? Ali ja ću opet da podsjetim sve roditelje da je u stvari odgovornost na nama. Jer ako vidim, mislim, sad ja kao Matijas iz mog iskustva, u čekaonici pre korone, kod lekara, ćerka i ja sedimo i moja ćerka čita knjigu ovoliko, ja čitam slikovnicu, naravno svako za sebe, šta mu je drago, a ulazi otac sa detetom od neke 3 godine recimo, seda, stavlja ga ispred sebe i ispred njega postavlja ekran. Bez ikakvog obzira i prema detetu da li se to njemu uopšte radi, da li mu se gleda crtač ili šta, i bez obzira na druge ljude u čekaonici kojima možda taj zvuk smeta. Kako da kažem, tako da ja bih svim roditeljima preporučila da i ako je knjiga, kako da kažem, papirna ili na tabletu, ili ako deca igraju igrice, da roditelji sednu pored njih i prosto budu u tom njihovom svetu malo, jer će ako, a ti Matijas me ispravi ako grešim, ako roditelji budu u tom na tom malom uzrastu uz decu, onda mislim da će ih i tinejdžeri kao tinejdžeri pustiti u svoj svet kada oni porastu.
I jako mi je bilo interesantno što je rekao da kao slabo komuniciraju, to mi je jako zanimljivo današnje poruke, bilo preko kog Vibera, Snapchata, čega god. Retko da ćete videti da poruku to me je rastužilo ili sad sam besan, to će samo biti sličice sa emotikonima i ja bih pred tinejdžere, i ako mi dozvolite da postavim Matijasu jedno pitanje, da li ste nekad napravili izazov, pošto razni izazovi da postoje, da provedete jedan dan bez ikakvih ekrana? Pa zapravo, ja sam to jednom uradio, teo sam da vidim koliko dugo bih mogao da izdržim bez da koristim ekran. I ja sam sad očekivao da ću ja, mislim, pošto sam čuo svašta o tim stereotipima da mi ne možemo da izdržimo ni minut bez ekrana, tako ja sam mislio da ću ja da poludim, ali u stvari to nije bilo uopšte tako. Ja sam ušao sa nekim malim očekivanjima, ali šta se u stvari desilo? Ja sam, pošto sam bio svestan da ekrani uopšte nisu opcija, ja sam pokušao da smislim razne stvari kojima bi mogao da se bavim i zaista mislio sam možda čak i neke stvari koje se nikada inače ne bih ni bavio. Recimo, više vremena sam provodio sa svojom sestrom, možda po prvi put u životu sam ja prvi otišao kod nekoga da pozovem napolje. Uzeo sam da se igra malo sa starim nekim igračkama, našao sam neke stvari u svojim fiokama što nisam znao ni da tu postoje. Nekako bilo je dosta interesantno videti šta se sve može otkriti, što se može smisliti i naći ako zaboravimo bar malo na te ekrane. Hvala Matijaso. Mi se stvarno sada bližimo kraju, sada je skoro sat vremena isteklo. Ja ću morati, iako znam da je ovo velika tema i da smo sad tek zagrebali površinu, za kraj da zamolim naše učesnike panela da izaberu 2-3 poruke koje bi poslali publici kao nešto što je izdvojili kao najvažnije. Dunja, molim te, kao dama, prva. Hvala i kao dama i ostala sam i dužna odgovor na prethodno pitanje, pa ću probati da sažmem poruku i odgovor na temu podsticanja i pronalaženja talenata. Ja bih uvek savjetovala da se podstiču, na primjer, dečje pitanja i da se, čak i ako ne znate odgovor, da odgovorite pitanjem šta misliš, kako bismo mogli da saznamo to što te zanima. I htjela bih da poručim isto da ono što sam mi na početku rekla, da ne treba raditi umesto dece. Roditelji često, ako na primjer neka pruga treba da se sastavi, sad stigao je novi poklon, idemo, pruga se sastavlja, dete okrene na opačke, da roditelji ne uskaču sa rešenjima. Ne samo kod takvih stvari, nego pred bilo kakvim izazovom da dete dođe, uvek ga podsticati na to da razmisli, malo ga pogurati, ali ostaviti mu da pronađe rešenja koje, na primjer, Milan je rekao, dopustiti pravo na grešku. Ja izbegavam čak taj pojam greška. Ja uvek kažem, zanimljivo, to kako bismo sad to mogli da rešimo, pa moje deca me čak zezaju pa mi kažu, ja mama opet ti sa tvojim kreativnim rešenjima, ali zaista treba ih pustiti da oni naprave drugačije i kao u redu, to je zanimljivo rešenje, ali sad kako bi uklopio ovaj drugi deo, da li možda taj deo može i drugačije da se okrene i tako, ali pustiti ih prosto da sami nađu rešenje. I eto, htjela bih da kažem da uvek da pokušate da razumete decu i da je i njima ova situacija
koja nas je zatekla odrasle, koji nalazimo nova rešenja za svoje neke situacije, da njima možda još teže, jer oni nekako dušice male osjećaju, to proživljavaju kroz sebe, pa osjećaju kako svoje, tako i naše teskobe. Eto, toliko. Hvala mnogo, Dunja. Milane, molim te nekoliko poruka za sam kraj. Pa logikom prvenstva trebalo možda pustiti Matijasa prvog, ali ajde kad si već ti tako odlučio. Ja ću da probam da bude malo izazovan za našu publiku. Znate šta, dragi roditelji, može da se desi da kada deca već porastu tu nešto otprilike u ovo godište, da vredi da ih nešto pitate i sa njima pričate, da vam se ne dopadnu baš previše. Iako su vaša, i pre svega zato što su vaša. I znate kako to, koliko god strašno izgledalo, čak i nije toliko loše. To znači da ste u nečemu uspeli. Vaspitali ste jedno biće koje nije kopija vas samih, nije karbonska kopija, nego čovek ili žena koja je unutra nešto sasvim svoje i autentično. Odvojite se od svojih navika i od toga da ste mu nešto dužni ili da je to dete vama nešto dužno. Isplanirajte vreme, ali kvalitetno vreme za njih i pokušajte da se upoznate, da ih zavolite takvi kakvi jesu i smatrite to najvećim roditeljskim ulaganjem od trenutka kad ste im podarili život. Eto. Hvala puno, Milane. Dragane, koje bile tvoje poruke našoj publici? Pa ja bih rekao samo jednu reč i za roditelji i za decu. Družite se. Roditeljima družite se sa decom, provedite više vremena s njima, kvalitetnog vremena. Matijasova ideja za dan bez ekrana je sjajna. Znači, nađite dan kad ćete posvetiti svoje vreme detetu, otiđite zajedno u zoološki vrt, pitajte dete šta bi volelo i prilagodite se tome, nađite nešto što ćete oboje uživati, ali pre svega budite sigurni da je to detetov izbor i da će njemu biti prijatno, jer opet zapamtit će emociju tog vremena provedenog s vama. Povedite ga na pecanje. Dajte mu štap ako ulovite ribu da je on izvuče, osetit će uzbuđenje koje ste vi osetili i to neće zaboraviti. Za decu isto, družite se upravo ovako kako je Matijas pomenuo, taj jedan dan bez ekrana, nađite vreme za dane ili sate bez ekrana i provedite to sa drugom decom, naučite da prihvatate druge, naučite da drugi mogu imati različite sisteme vrednosti, da drugi možda više vole jabuke nego kruške kao vi, naučite da poštujete druge, a to možete mnogo više i mnogo bolje u direktnom kontaktu sa drugim, u direktnom druženju. Dragane, hvala mnogo. Matijase, evo uz veliku čast da zatvoriš ovaj deo panela. Ja te molim da kažeš poruke koje bi imao, pa što da ne, i za roditelje i za njihovu decu. Pa pre svega za roditelje je nešto veoma važno. Ja mislim da je od ključne važnosti da roditelji rade sa svojom decom od malena, da pričaju sa njima, da budu potpuno otvoreni, da ako deca njihova imaju nekih problema, da roditelji otvoreno pričaju s njima, da ih posavetuju, da im pričaju o nekim opasnostima, onome šta bi trebalo da rade u nekim situacijama, o tome da moraju da razmisle o nečemu pre nego što urade, pošto ja sam primetio neki moji odeljenja kada se loše ponašaju prema nekome ili kad imaju generalno tako nekih problema, uglavnom njihovi roditelji ili ne pričaju dovoljno sa njima ili imaju loše odnose sa njima, roditelji im se svađaju, znači jako je važno to okruženje u kom dete odrasta. Sa mnom su moji roditelji stalno pričali, ja sam ih dosta toga pitao, oni su sa mnom otvoreno pričali, savetovali su me puno i ja sam im puno zahvalan, mislim da je to od ključne važnosti.
Sada ako neki nastavnik gleda, imam takođe nešto da kažem. Jednom je jedan nastavnik ušao u učionicu i rekao nam je ja ću sad da vam napišem ovo, ja sam za to plaćen, a vi radite sa time šta hoćete. Mislim da to nije kako treba da se radi. Mislim da ako bar malo truda uložimo da i đaci s jedne strane, a s druge strane, da mislim da može da se napravi odlična atmosfera i biće i đacima mnogo interesantnije i biće i nastavnici mnogo interesantnije. Od nastavnika mnogo zavisi da li će se neki učenik, da li će se njemu svideti njihov predmet i da li će se možda opredeliti da kasnije izučavaju njihov predmet. Imam još nešto da kažem i za moje vršnjake, za nas mlađe. Treba samo da budemo malo strpljiviji, da budemo malo pažljiviji prema svojim starima, prema svojim roditeljima. Oni ipak žele za nas sve najbolje, sve najlepše i oni su nam dali sve ovo što imamo sada, tako da iako su oni možda malo trapavi što se tiče tehnologije, mislim da mi njih zaista nekada puno podcenjujemo. Eto, to bi bilo to. Hvala Matijase na ovako lepim savjetima. Ja sada pozivam publiku da postavlja pitanja kroz chat i ja ću proći, molim samo da naglasite za koga je. Pitanje koje je davno stiglo jeste od Zorana Đokića, on kaže pitanje za Matijasa. Kako njegova generacija ume da napravi selekciju u toj ogromnoj količini informacija koja im je dostupna na internetu? Kako znaju šta je istina, a šta nije? Hvala na interesantnom pitanju. Ovo je zaista jedno dobro pitanje. Kao što je malo pre bilo rečeno, zaista ne znam o čemu da verujem. Internet je jedno jako interesantno mesto. Na njemu se može naći jako puno informacija, ali ne moraju sve da budu tačne, pošto može svako da napiše bilo šta, a i neke informacije su novije, neke su, kako bih rekao, nekima istekao rok. Tako da šta ja uglavnom radim kad imam tako neki projekat za školu, negde gde treba nešto da istražim. Uglavnom koristim engleske ili američke sajtove i gledam da su ih pisali baš neki stručnjaci, pošto uglavnom tu se može naći najveći broj ispravnih interesantnih informacija. Ako nisam siguran da li je nešto tačno, tu uvek ima puno opcija, uvek postoji sajtovi kao što su YouTube gde može da se puno ljudi snima njihovo mišljenje, pravi eksperimente, priča o stvarima. Postoje razni forumi za takve stvari, uvek će biti ljudi koji su imali te neke slične probleme pre nas, pa volim da se posavetuju na tako nekim sajtovima. Uglavnom vidim šta najviše ljudi kaže. Ako su podeljena mišljenja, mislim da o tome treba da se malo više razmisli, da se porazgovara sa nekim, ali uglavnom to su te opcije kojima se ja vodim. Hvala ti. Evo jedno pitanje, pretpostavljam za Dragana. Da li je hiperpažnja, fokus na više ekrana revizibilna? I da li je nešto što treba da se popravlja ili je pak potrebno novim generacijama, nova veština preživljavanja? Svetlana je postavila to pitanje. Pa sve može da se popravi, definitivno. Što naš narod kaže, navika je muka, a odvika dve. Nije jednostavno rešiti se loše navike. Definitivno provođenje suviše vremena za ekranima je loša navika, bez obzira na to da ono donosi sve te benefite koje smo spominjali ranije. Definitivno je dobro naći načina da dete ne provodi sve vreme za ekranom, nego u živoj komunikaciji sa drugima i van ekrana, jer pre ili kasnije u životu treba će mu znanja i veštine u komunikaciji i u socijalnim odnosima koje neće steći za ekranom, iako i za ekranom može imati dobre prijatelje i solidnu relaciju sa drugima. U stvarnom životu zna da bude mnogo drugačije. Moja supruga vodi obdanište u našoj kući i mi smo imali priliku da vidimo decu koja su apsolutno nespremna za školu jer misle da su centar sveta,
mama ga moli 40 minuta da uđe u kuću i na kraju kad on konačno reši da uđe, ona kasnije na posao, kad konačno reši da uđe, ona mu kaže good job, pohvali ga što je 40 minuta maltretirao mamu. I takvo dete kad dođe u školu neprilagođeno, mislit će da će svi da se okreću oko njega i biti potpuno nespremno za realan život u kome neće biti centar sveta kao što je bilo u kući gde ga je mama postavila na pijedastal. Hvala ti. Zoran Đokić je postavio još jedno pitanje za Milana. Kako inovacije u obrazovanju uvodite obrazovni sistem koji lično smatram neadekvatnim za današnje vreme? Kako uvodimo inovacije u obrazovni sistem? Kako inovacije u obrazovanju uvodite obrazovni sistem? Jako teško. Jasno. Kraći odgovor. Srednji odgovor na silu. Jako teško, ali na silu može se. A malo duži odgovor, pošto ste verovatno mislili kako to treba raditi, pa znate kako, s jedne strane, evo da se ogradim, meni stvarno nikad u životu ne bi bio ministar prosvete, jer je to ministarstvo koje pokriva i predškolsko, i osnovnu školu, i srednju usmerenu školu, i gimnaziju, i sve fakultete, i svu nauku i naučne institute. A plata ti je ista kao kad si ministar šumarstva, pa si samo za šume. Ali, pa mislim stvarno, ja ne bih umeo jedan dan da preživim kao vaspitačica. A isto tako, mislim, ne bih mogu da provedem ni dan kao univerzitetski profesor, tako da ajde da ne mešamo to. To je puno različitih stvari. Ali, kako inovacije mogu? Pa mogu za početak tako što se prvo, kako da kažem, mi kao roditelji postaramo da se složimo da je obrazovanje važno i da otvaramo nekada i od ozdo na gore neke inicijative i da ih isteramo do kraja. Znate ono kada odete u školu pa kažete a što u školi nije ovo ovako i ovo onako, a šta mi da uradimo da bude bolje. I onda okupimo 10 ljudi, onda 10 ljudi zna još 10 ljudi, onda u tih 100 ljudi nađe se i neko ko možda radi u nekoj lokalnoj firmi, pa možda nešto može da pomogne. Recimo, meni je jako zanimljivo u američkom obrazovanju, čak i u onim distriktima gde se nema, pa je javna škola, pa treba da ulaže zajednica. Kod njih ulaganje zajednice u lokalnu školu zapravo najveći izvor finansiranja školi. Vi tamo, ako hoćete kao direktor da potrošite išta malo više para, ide lokalno glasanje. Sad možete zamisliti, ja sam Nišlija, i sad recimo da treba cela Medijana kao opština da glasa, da li će jedna škola da promeni prozore da stavi, ne znam, nove. Ja treba da glasam da li hoću da se moj novac uloži u to ili neću. Pa aj sad da vidim da li ćete me naterati da glasam za to. Ili za nešto drugo, možda ja želim neki drugi prioritet. Ali tamo, kako da kažem, škola je jako duboko povezana sa zajednicom. I to je jako važno. Mislim da je to resurs koji mi... Ne mislim ovde na ono kao da sad treba da se uzme još para od roditelja. Da me ne shvatite pogrešno. Ali ne možemo školu da doživimo kao servis, evo moje dete sad 1. razred, pa ću se baviti osnovnom školom, čim mi dete izađe, nek se sruši, zapalite, ne treba mi više, ja sam svoje 2 dece odškolovao i to je to. Moramo prosto da shvatimo da neke institucije direktno grade našu budućnost. Znate, ja kada posmatram mlade ljude, kada posmatram svoje učenike i uopšte bilo kojeg mladog čoveka s kojim dođem u kontakt, ja imam svest da će jednog dana nama Matijas možda biti predsednik. Ako ne bude predsednik, možda će biti lekar, možda će biti policajac. Ja to ne mogu da znam šta će on biti, ali on će igrati neku ulogu u ovom našem društvu. Ja želim dobro tom dečku za 10 godina kada on bude gradio ovo društvo iznutra. A da bih ja njemu želeo dobro, to dobro ne može da bude kako on sladak jedan momak, ako bi ja mogu da mu instaliram igricu ili da mu dam džeparac ili nešto. To znači da ja njemu pomognem da on bude najbolji čovek sa svim mogućim, sa svim stvarima i sa svim prilikama koje on mora da dobije da bi se u svakom smislu ostvario. I da očekujem da će on jednog dana kad ostane deo ovog društva to moći na neki način da vrati.
Eto, ja to mislim. Ja mislim da je to inovacija. A ona ima 1000 sada lica kako to može da se radi. Pitajte decu. Hvala Mijele, puno. Pitanje za Dunju. Šta misli o novim osnovama programa predškolskog vaspitanja godine uzleta? Pa, evo ovako, to je ovaj program koji je pre koju godinu uveden u vrtiće i shvaćen svakojako jer je davao prostora da shvati ko kako hoće, a svako je shvatio u skladu sa svojim ljudskim osobinama i sa svom savešću. Program je lepo zamišljen, kako da kažem, mislim da čak i sa dobrom namerom da bude da sve usmereno ka detetu i da se dete ne sili ni na šta, nego da se prate detetova interesovanja. To je ono u stvari o čemu mi i pričamo, znači da to su u Montessori pedagogiji takođe postoje razni, kao što postoje, ne znam, kutak za matematiku, jezički kutak i takve stvari koje sada se nalaze u vrtićkim sobama, a mislim da su se odvek i nalazile, ali dobro, znači da deca koja hoće da crtaju, deca koja hoće da slažu kocke, da nema nekog osnovnog programa. Mislim da osnovni program nečega što treba da prođu deca treba da postoji, a pre svega program koji pravi od njih ljude. Znači, znanja će dobiti u školi, ali mislim da je najbitnije da budu ljudi prema sebi i prema drugima, prema svojoj okolini. To mi je pod 1. A pod 2, dobro je ako neko dete hoće da crta i da se podstiče da crta. Ono što je loše je to što su pojedine vaspitačice ili vaspitači shvatili to kao da oni ne moraju ništa da rade i kao, super, sad po noći da crta, neka crta. Ne, ja mislim da je da to znači, bar bih ja tako kao vaspitačica shvatila, da to ima više posla za mene, jer ja onda nemam grupu kojoj jednu stvar predstavljam, već moram da idem od deteta do deteta. Pa sad, ako dete to crta, ja kažem, vidi, zanimljive boje si upotrebio, kako misliš da možemo da posvetlimo ovu boju ili kako misliš da možemo da potamnimo ovu boju, te da dete malo istražuje u tom smislu. Pa odem do sledećeg kutka gde dete slaže kocku pa kažem, vidi, zanimljivo, vrlo visoka kula. Da li od tih kocaka možeš da napraviš još nešto? Da li bi možda ova zgrada mogla da dobije prozor ili tako nešto? Pa do sledećeg kutka, pa do sledećeg kutka. To znači jako mnogo posla za vaspitačice za dobrobit razvoja dece. Ali sve opet zavisi od nas odraslih i kako smo mi to shvatili i koliko savesno radimo svoj posao. Hvala Dunja. Ja očekujem pitanja na chat, molim. Evo, jel mogu ja da postavim jedno pitanje? Možeš na chatu, šalim se, izvoli. Ja sam iskoristila sam privilegiju da mogu da se uključim i lično. Pa evo, u obrazovnom sistemu u kome sam zaposlena radili smo neku anketu o nastavnicima, o njihovim potrebama za stručno usavršavanje i negde su izrazili želju da se usavršavaju i u IT veštinama i u nekim veštinama koje mi sad zovemo soft skills ili ti meke veštine. Pa bi mene zanimalo šta vi mislite i Matijas kao učenik i vi kao nastavnici, psiholozi, edukatori, šta je najbitnije, odnosno šta bi bilo po vama bitnije da nastavnici unapređuju kako bi se suočili sa potrebama obrazovanja današnjeg vremena ili budućnosti?
Mogu? Naravno. Aha, okej. Malo sam kao možda izgurao mesto. Šta je potrebno nastavnicima u budućnosti? To je dobro pitanje. Ja bih voleo da kada bih ja sad imao neki privatni univerzitet koji će samo nastavnike da školuje, ja bih insistirao na svaki mogući način da imaju etiku i da imaju mnogo više priče o integritetu. Jer to je onaj deo gde oni zapravo govore mnogo više nego što njihove reči kažu. Znaš, kad ovo što Matijas kaže, taj nastavnik koji je njemu rekao ja sam plaćen pa sam ti sad zapisao, taj događaj mnogo više govori nego sve priče o tome kako je obrazovanje važno i kako su nam mladi važni i sve ostalo. Ne, on je time njemu pokazao da je nevažan, da je on tu došao samo da napiše nešto. Bez uvrede za kolegu, ja ga ne znam. Možda mu je malo dovde u životu. To je sad jedan deo koji nije samo do obrazovanja nastavnika, nego i do statusa nastavnika. Kako je tom čoveku malo došlo do ovde? To je jedan deo. Drugi deo je kako ih obrazujemo. Dakle, mi imamo statističke podatke koji pokazuju da iz godine u godinu, iz generaciju u generaciju, sve slabiji studenti se opredeljuju za pedagoške fakultete. Na PMF-u postati nastavnik matematike je posebna sramota za studenta. To je javna tajna, ali to možete pitati bilo kog studenta na PMF-u. Dakle, najgora stvar koja može da ti se desi kad završiš matematički fakultet je da postaneš nastavnik matematike. To govori o tome da mi moramo da napravimo jedan potpuno drugačiji sistem u kome ćemo nekoga ko je želeo da bude nastavnik trenirati u tome da bude nastavnik. To podrazumeva ceo set metodičkih, didaktičkih veština i svih mogućih kompetencija koje je naše ministarstvo lepo propisalo. Tamo, ne znam, ima lista 10 međupredmetnih, samo međupredmetnih kompetencija. A onda da uzmeš tu listu i da odeš na fakultet, bilo koji, evo na moj, i da kažeš, pa dobro, evo kako vi podučavate nastavnike da imaju ovo povezivanje predmeta, oni bi rekli, mi se time ne bavimo, mi imamo ovu pedagogiju iz 60-ih, 70-ih i ovu metodiku iz 80-ih i šta fali tome? Ništa. I onda tu imamo malo diskontinuitet. Očekujemo od nastavnika, a naši nastavnici su zapravo najčešće prošli kroz neku edukaciju koja nije bila za nastavnika, nego za matematičara, za lektora za srpski ili za engleski ili nešto drugo, a da bi bio nastavnik ti pre svega moraš biti pedagog, a ti tih pedagoških predmeta imaš 2 do 3. Pa evo ja sam ove godine dobio tu titulu najboljeg edukatora i ja sam na fakultetu imao jedan jedini čas koji sam održao iz metodike i to je posmatrao moj profesor, ja sam za to dobio ocenu. Ne možeš očekivati da sam ja za jedan čas koji je na taj način proveren naučio kako da vodim odeljenje, kako da ocenjujem učenike. A nisam znao kako se dnevnik popunjava. Evo ja ću da pomenem svoju stariju koleginicu, sad je otišla u penziju pre 1.5 dana, predavala je matematiku Kosa Golubović. Ja da nje nije bilo, ja ne bi znao neopravdani gde se pišu. Znači, nedostaje nam puno u edukaciji nastavnika. A za nastavnike u budućnosti treba nam poseban jedan fakultet koji će dati ne samo to stručno znanje, nego i ovo pedagoško i metodičko znanje. Ne znam da li si zadovoljna odgovorom, ali to je moje iskreno mišljenje. Hvala, nisam manje ni očekivala od tebe, a voljela bih da čujem i Matijasa šta on misli o tome. Pa ja se definitivno slažem s ovim prethodnim odgovorom, a i mislim da bi trebalo, ako neko već želi da postane profesor, učiteljica, šta god, da ima onako neko, prvo da ima i smisao da se bavi decom, da ima tu neku želju, a i da zna da je prošao kroz tu neku obuku, da zna kako može da popriča sa decom, pošto ja mislim da pogotovo u osnovnoj školi je jako važno da nastavnici pričaju sa učenicima, pošto oni su jedan deo njihovog života koji ih sprema za budući život. Jer da ako se oni budu ophodili tako prema učenicima kao raditi šta hoćeš, ništa neće postići s tim. Ja mislim da je jako važno da oni pričaju sa učenicima, da oni su po meni delom roditelji, pošto i škola je naša druga kuća, jel da?
Ja mislim da su oni jako važan deo naših života i da bi oni zaista trebali da imaju tu neku posebnu vrstu obuke, da znaju da reše te probleme, da mogu da porazgovaraju sa nama, da mogu da nas razumeju, generalno takve stvari. Ja mislim da bi trebalo da imamo baš posvećen predmet tome. Mi ćemo možda to dobijeti malo kasnije, ali samo građansko nama recimo nije dovoljno. Pogotovo sada kada su skraćeni časovi, nastavnici ne stignu toliko da kažu, da se bave nama, tako da definitivno mislim da to ima mesta za unapređenje neko. Hvala Matijase. Dunja digla ruku. Pa samo sam htela da kažem da je Matijas potpuno pravu i da nastavnici prvo treba da imaju, prvo vaspitači, onda učitelji, a zatim nastavnici i profesori, da imaju prvo osjećaj za rad sa decom. Ja iz iskustva svoje dece koje prolaze kroz školski sistem mogu da kažem da nekoliko profesora bih zadržala u školskom sistemu, ali nažalost mnogo profesora ne bih zadržala uopšte i mislim da treba da postoje neki posebni testovi da li uopšte su ljudi kompetentni da rade u prosveti, da li umeju da prenesu znanje. Zašto, da li misao osnovane su da decu nauče nečemu, znači oni su tu zaduženi i odgovorni da nauče decu, a ne da ih ocenjuju šta su radila kod kuće. Eto toliko. Dobro, hvala. Pitanje koje smo dobili naredno je da li će se u naš obrazovni sistem uključiti i to u najskorije vreme neko iz Mense Srbije. Pa, Aleksandra, hoćeš ti da odgovoriš ili odgovorim ja? Odgovori ti, izvini. Pa, htio sam da kažem da smo mi uključeni indirektno, najviše, a to svako od nas koji je na neki način u prosveti daje svoj doprinos i da je bio pokušaj da nas uključe direktno zbog toga što smo na svojim nastupima organizacijom Međunarodne konferencije o darovitosti i tribina po Srbiji godinama unazad pokretali često pitanju neophodnosti, reći ću i neizbežnosti unapređenja obrazovanja, zato što smo proteklih godina, pa baš na ovom mestu samo uživo u hotelu Radisson na multikongresu Serbian Visions, govorili o budućnosti obrazovanja, o obrazovanju za darovite, o zanimanjima budućnosti koja je zapravo oblast koju obrazovanje treba da pokrije i tako dalje, da je država to prepoznala i da smo dobili jedno mesto u jednom radnom telu koje nažalost nije zaživjelo zbog ove epidemije koja nas je zadesila početkom prošle godine. Tako da pre svega toga je Ranko Rajović i Uroš Petrović, naši istaknuti članovi, su pokrenuli NTC program i od tada na ovamo radi intenzivno. Dakle, mi kao članovi Mense radimo to individualno, a takođe radimo i kao organizacija. Jedino što je sve to, kako je Mila rekao, ide jako, jako sporo i jako, jako teško, ali mi zbog toga ne posustajemo. Eto, to je oko neke osnovne informacije. Sada je 7:31. Naše vreme za ovaj panel je isteklo. Ja se zahvaljujem pre svega našim učesnicima na izuzetnom nastupu i na svim korisnim informacijama i uvidima koji su nam dali. S druge strane, zahvaljujem se svim prisutnima i izražavam jednu veliku nadu da ćemo sledeće godine, ili još, daj Bože, i ove godine imati priliku da se vidimo i da uživo prenesemo i ideje i razmenimo stavove, a na kraju krajeva podelimo energiju koja je jako bitna. Kako je Dragan rekao, mi smo pre svega društvena bića. Hvala još jednom svima, zahvaljujem se i zvanično zatvaramo ovaj skup. Hvala i tebi, Peđa. Hvala, Dragane. Prijatno svima. Takođe. Sve najbolje. Prijatno i sa naše strane. Pozdrav od Nemačko-Srpske privredne komore.